Nedostatak talenta, nedostatak mašte, nedostatak svežih ideja. Uglavnom, ljudi koji to rade, to jest ne rokera, nego režisera i scenarista i tako dalje i tako dalje. Jer mislim da ideja koja je dobra uopšte ne zavisi od elektronike, od tehnike i od, ne znam, najnovih vrsta tipova kamera, mikseta i ne znam, ovih monitora, nego samo od dobre ideje.